Pozdrav, u ovom videu želimo da rešimo jedan zanimljiv zadatak koji prirodom broja je rešenje ovog izraza. Ajmo da rešimo ovaj izraz, dakle ovde gore imamo 2 puta tangens od pi četvrtine. Koliko je to tangens od pi četvrtine? Tangens od pi četvrtine je zapravo tangens ugla od 45 stepeni, pošto pi četvrtine predstavlja ugao 45 stepeni, a mi znamo da je tangens od 45 stepeni tablični i iz tablice možete da vidite između ostalog da je on jednak jedinici, znači gore ćemo imati 2 puta 1 kroz, dole prepišemo koren iz 7 minus koren iz 3 minus 2 puta kotangens od pi četvrtine je takođe kotangens od 45 stepeni, takođe kotangens od 45 stepeni je jednak 1. I dole ovo prepišemo koren iz 7 plus koren iz 3, pa sve to na kvadrat. Dakle, to je dalje jednako 2 kroz koren iz 7 minus koren iz 3. Mi ćemo sad ovo da racionališemo, zato što dole ispod razlomka imamo ove korene, koren iz 7 i koren iz 3, to mora da nestane, tako da ćemo da množimo sa istim takvim korenima, samo suprotnog znaka množimo i gore tako i dole tako. Minus, prepisujemo sad ovaj drugi razlomak, dakle 2 puta 1, to je 2 kroz koren iz 7 plus koren iz 3, pa to takođe racionališemo, opet množimo sa ta dva korena i gore i dole, samo suprotnog znaka. Zatvorimo zagradu, pa sve to na kvadrat. To će dalje biti jednako, dole ćemo imati kod ovog prvog koren iz 7 minus koren iz 3, što množi koren iz 7 plus koren iz 3, a gore ćemo imati 2 što množi koren iz 7 plus koren iz 3, minus, kod ovog drugog ćemo imati 2 što množi koren iz 7 minus koren iz 3, a dole ćemo imati koren iz 7 plus koren iz 3, što množi koren iz 7 minus koren iz 3, pa sve to na kvadrat. E sad možemo videti da je ovo dole zapravo razlika kvadrata, pošto imamo koren minus koren puta koren plus taj koren, pa je to zapravo jednako koren iz 7 na kvadrat minus koren iz 3 na kvadrat po formuli za razliku kvadrata. Inače, ove dve razlomačke crte imaju ovaj donji deo isti, tako da možemo ta dva razlomka da svedemo da budu pod istom razlomačkom crtom. Dakle, gore ćemo imati 2 što množi koren iz 7 plus koren iz 3 minus 2 što množi koren iz 7 minus koren iz 3, pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako, sad ovo množimo, 2 puta koren iz 7, to je 2 koren iz 7, plus 2 koren iz 3, minus, sad množimo ovo sa minus dvojkom, dakle minus 2 koren iz 7, imat ćemo plus 2 koren iz 3, pa sve to na kvadrata, dole ćemo imati 7 minus 4, pardon, 7 minus 3. To je dalje jednako, ovde možemo da poništimo 2 koren iz 7 i minus 2 koren iz 7, ostaće nam samo 2 koren iz 3 i plus 2 koren iz 3. 2 koren iz 3 plus 2 koren iz 3, to je 4 korena iz 3, a dole imamo 7 minus 3, to je 4. Pa sve to dižemo na kvadrat, to je sada dalje jednako, možemo ovde skratimo ovu četvorku i četvorku sa 4, ostaće gore 1, dole 1, dakle praktično u zagradi nam ostaje samo koren iz 3, pa to dižemo na kvadrat, koren iz 3 na kvadrat je 3, i to je rešenje ovog našeg zadatka, taj prirodan broj se zapravo dobija kao rešenje ovog izraza. To je to u ovom zadatku, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!